Lazare, imaš kremu? Imam, ali jedva čekam da izađem na scenu. A, dobro, onda kreni polako, čekaj. Čekaj, još ne, čekam, ajde, broj, koliko može, ajde, šibaj. Pum. Sorry. Dobro veče. Što si odlučio pjevati danas? Odlučio sam pevati You Raise Me Up od Westlife. Oh. Je ne prévois le bonheur. Bravo, bravo, evo, devojke su polugale. Čini mi se da imaš taj X faktor koji tražimo. Hvala vam. Meni se čini da to... Ima tu sitnih nesavršenosti koje su se dogodile. To ćemo pripisati tremi i tako dalje. Ali ovo je bila, ja to kažem, pročitana pjesma. Dobar dan, evo ja sam sad pročitao pjesmu, nešto sam malo to dodao, a treba još jako puno raditi. To pevanje nije baš dobro. Nije, a sad ne znam da vidimo... Dobro, ispravit ću se. Nije loše, ali nije baš, da kažemo, ni ono... Ne, to je daleko od dobrog. Daleko je od dobrog, eto, to je bez daljega. To je bez daljega, to je samo pročitano. Ja se ne slažem sa njima, ja mislim da je tvoja interpretacija vrlo snažna, a onog trenutka kad pevač pusti svoje srce da peva, tog trenutka stvarno peva i ti si to uradio. Bravo. Hvala vam. Ajmo glasno. Da. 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 Nisam siguran da je da, ali ću dati da. Hvala vam. Ajmo brzo kod njega da ga sačekam.